13 stepeni još uvek u Beogradu, 25 će danas biti maksimalna dnevna temperatura. Mi sada pričamo o jednoj zanimljivoj temi, tiče se muzike, jednog sjajnog programa koji kreće u novi ciklus. U pitanju je osnovna muzička škola Vladimir Đorđević. Ponedeljkom u Đorđeviću ciklus koncerata, solista profesora te muzičke škole, sa mnom u studiju ovog jutra su Jelena Vujnović-Flauta i Ivan Ljuba Klaver. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Evo, kako je krenulo i u stvari došlo do te ideje da profesori održavaju koncerte u školi? Pa ovako, ideja je započeta još 2002. godine, pošto mi naša škola ima predivnu koncertnu salu i stvarno je bila šteta da se to ne iskoristi i pokrenut je, znači, 2002. ciklus koncerta pod nazivom Ponedeljkom u Đorđeviću. Prvi koncert je održala Olivera Đurđević, profesor Fakulteta muzičke umetnosti, to je ujedno bila promocija njenog CD-a i od tada, tada je bila, da kažem, tradicija prvog ponedeljka u mesecu da se održavaju koncerti, ali sada, sada dolaze u obzir i ostali ponedeljci, da kažem tako. I nakon nje nastupio je veliki broj eminentnih umetnika, ne samo nastavnika naše škole, nego to su bili i Dušan Trbojević, Trio Simonuti, Filharmonija mladih Borislav Pašćan, Boban Bijelić, Smiljka Isaković. Ja, žao mi je što ću nekoga da preskočim, ali naravno, da, od 2002. postoji taj ciklus. Da, postoji taj spektar. Da, tako da, odmah ću da naglasim da su ti koncerti uvek bili besplatni, jer stvarno naša škola se trudi da populariše klasičnu muziku i da prosto je učini dostupnom svima, kako ljudima sa naše opštine Zvezdara, tako i svi su dobrodošli. Ivane, kakva je posvećenost koncerta? Takođe, ovaj ciklus u stvari omogućava mladim ljudima koji su tek završili fakultet, a krenuli su sa pedagoškim radom, da ne ostanu samo u okviru učionice, nego da se oslobode, odnosno da krenu i tu izvođačku praksu. Tako da svako može da vas... Kompletni pedagozi, da. Da, u vezi sa tim da kažem, da poručim mladim ljudima koji teže da budu izvođači i mogu da se jave našoj školi, sekretaru, koji će ih preusmeriti na tim, čitav tim imamo koji se bavi koncertnom delatnošću u okviru škole, pošalju svoju biografiju, program i dobit će termin Ponedeljkom u Đorđeviću. To je sjajno i to je dobra prilika. Evo, pretpostavljam, kako je vama bilo kada ste počinjali? Značilo je da se obratite na taj način publici? Znači, polovina naših kolega je mladi su, tako da i oni nastupaju često, između ostalih i ja sada. Ja već sam imao nekoliko koncerata, čak sam se oprobao i u džezu sa našom koleginicom i džez pevačicom Milicom Radojević i sa jednom operskom pevačicom Draganom Tomić. To je već nekoliko ciklusa, sad ne mogu se setim da li bilo još nešto. A ovoga puta nastupam sa orkestrom Pro Klasika i sa koncertom Wolfganga Amadeusa Mozarta u A-duru KV-4141 od baš bisera klavirske literature za orkestr. To je sad u ponedeljak, da, to je sad u ponedeljak, između ostalog sa svim kolegama mojim sa kojima ću nastupati. Da, da. To je, znači, 14. oktobar u 19 časova, ili tako, da. I muzička osnovna škola. Da, i naša škola se stvarno trudi da oglasi te koncerte. Uvek na dan koncerta imamo veliki oglas u politici i trudimo se da stvarno izađemo u susret umetnicima tako što ćemo podržati, da kažem, taj koncert u svakom smislu. Naravno, javite i nama svaki put kakav je program, ko su izvođači i mi ćemo svakako obavestiti i naše gledalce. Dakle, u 19 sati, je li tako? U ponedeljak, evo, prvi u ovom ciklusu koncert Ponedeljkom u Đorđeviću. Hvala vam puno što ste u ovom vremenu bili gosti u 13.